Uite, are apa mică, are valuri.
timing too. Yeah, come on, come on. A da mi neko rekao ne bi verao. Pa ne, strašno. Ja da se kaže mi ono, pada kamenje neko. Kamenje se nudi. A tamo što je padalo, samo neko rano, 7 koze je bilo, nešto ih uprošilo, kad su odjednom krenuli, da ste vidio to. Evo se, ovo se spustila. Ovo se spustila, dok ti je to. Čekaj, jel vas ovo nečije koze ili... Verovatno. Verovatno. Slobodno. Ovo je bilo otak, da. Tako da je... Viš kako se napunio parking, ovo je neverovatno. A, mi kad smo došli nije bilo
Sve ovo bilo slobodno. Pa da. E, sad će ovaj insignije da stavi tu. Njemu objasniti. Da, ne možemo objasniti, njemu ne znam da objasnimo. Thank you.
Hello.